Porodično nasilje sve je češće pojava kako na globalnom nivou, tako i u našoj zemlji. Sa ciljem potpunijeg upoznavanja sa svim oblicima ovog problema, u Bogatiću je održana tribina pod nazivom Zajedno protiv nasilja. Okupljeni u velikoj sali Skupštine opštine, prisustvovali su izlaganjima brojnih stručnjaka i zaposlenih u ustanovama koje se bave ovim problemom, a svoje iskustva govorile su i žrtve nasilja. Olivera Petrović, psiholog Centra za socijalni rad u Bogatiću, koji je bio organizator događaja, otvorila je tribinu, a potom i predstavila svakog od učesnika. Tema porodičnog nasilja nije samo aktualna, nego je prosto postala potreba, jer jedno društvo ne može biti bolje ako ne radimo na saniranju ovog problema. Govorit ćemo na osnovu našeg iskustva iz prakse i govorit ćemo one stvari koje će biti korisne svima vama. Fizičko, psihičko, ekonomsko i seksualno nasilje vrši se nad ženama, decom pa čak i muškarcima. Profesor dr. Jovan Marić, specijalista psihijatrije, govorio je o svim oblicima nasilja sa posebnim osvrtom na same žrtve, posledice trpljenja nasilja i njegovu prevenciju. Statistika kaže 80% pa i 90% partnerskog ili porodično, kako god hoćete, nasilja su žene. Onih 10% su, nažalost, ili na kako god hoćete, muškarci. To je retko i to je mentalno nasilje. Najčešće, evo kad smo kod toga odmah da samo brzo napravimo jednu gradaciju, rekli smo nećemo mnogo teorije, nego više neke praktične slučajeve da ispričamo. Tri nivoa mi u psihijatriji delimo agresije i nasilja. Prvi nivo je verbalna agresija prema drugom ljudskom biću. Dakle, preti se, ti si krete, ti si ono, ubiću te, masakriješu te, tako ružne reči govori jedno drugome. Drugi nivo nasilja je razbijanje predmeta, znači fizičko nasilje prema predmetima, znači to je vrlo važan signal kad neko razbije čaše, lupi, ne znam, u zid i tako dalje. I treći nivo je fizičko nasilje prema drugom ljudskom biću. Sad, kad smo kod toga, to je isto zanimljivo, kad pravim paralelu muškaraca i žena, pazite, u zatvorima 95% su muškarci, samo su 5% žene. To je svugde u svetu, u Srbiji takođe. Zamislite vi kad spoređate 100 ljudi, samo su 5 žene, a 95% muškarci. Šta sa, žene su moralnije, ne čine krivična dela i tako dalje. Pa jesu, verovatno, ako tako posmatramo. To je ogromna razlika. Jedan jedini zatvor u Požarevcu u Srbiji ženski. Svi su ostali ukinuti jer nema dovoljno žena osuđenica. Tako da kad pričamo o nasilju porodičnom, ipak je to muškarci su ti koji su nasilnici, makoliko ja bio zadužen da branim muški rod, ako tako mogu da kažem, ali moramo verovati statistici i nažalost to je tako. Kada žrtva treba da prijavi? Pa nema oprosta. Kod prvog udarca mora da se napusti i prijavi. Verujte, iskustvo pokazalo prvi put kad vas partneri mnogo češće nego partnerka, rekli smo značajno češće, udari, to je kraj. To taj može da kaže, bit će priče o alkoholizmu. Alkohol je, reći će to koleginica, verovatno da tu ima nešto što se kaže da pio sam pije, namerno se pije da bi ispolio neke agresivne i ko zna kakve impulse, pa onda ima alibi, to je alkoholni alibi, pa znaš, izvini, bio sam pijan, nisam znao šta radiš, malo sutra, ali dobro, nećemo tu temu. Zašto žrtva ostaje često u zajednici? Pa, ljubav je slepa. Znate, žrtva jednog trenutka kaže, ali ja ga volim, ja ću ga popraviti. To je velika zabluda vas žena. Ja sam njegova spasiteljica. Jeste da on ima divne osobine, ali ima i grozne. Ja sam tu da mu popravim ove grozne osobine. Pa to traje, pa traje, pa traje, pa nikako da vi popravite tu njegovu groznu osobinu na koje narošta, koje nasilje. Iz prve ruke vidite žrtve, čujete žrtve nasilja, onda vas to stvarno natera da s jedne strane imate empatiju, saosećanje, emocionalno razumevanje određene situacije i naročito da intenzivno razmišljate šta vi možete koji ste ovo slušali da doprinesete prevenciji, što je ključna tema,
prevenciji nasilja. Znate kako je John Kennedy davno rekao, kaže, nemojte se pitati šta država treba da učini za vas, nego šta vi možete da uradite za državu. Dakle, vi koji ste ovo slušali, nadamo se da ćete imati energije, da dalje širite ovu temu, da se borite protiv nasilja, jer to je đavolska stvar. Definitivno đavolska stvar i ja bih završio sa jednom rečenicom koju često govorim, najbolja zamena za psihijatra je ljubav. Ako imate ljubav prema drugom ljudskom biću, verovatno će biti i manje nasilja. Hajrija Ramadani iz Beograda bila je jedna od žrtava porodičnog nasilja, a danas je aktivistkinja u borbi protiv nasilja nad ženama i osnivač udruženja Hajr, prvo osnovanog te vrste u Evropi. Žrtva jednom, kad postane ovde žrtva, je uvek žrtva, nažalost. Svi se ovde bave samo sa žrtvom, niko se ne bavi sa nasilnikom. Ja nisam čula ovde neko da kaže šta ćemo sa nasilnikom da radimo. Evo, čutala sam, slušala sam. Da li je neko nešto rekao šta ćemo sa nasilnikom da radimo? Naći će drugu žrtvu. Čekala sam da vidim da li će neko od stručnjaka. Ja hoću da skupim sve stručnjake, hoću da sednem sa svim institucijama da radim, da vidimo, da nađemo rešenje. Jer nije malo 25 žena je ubijeno od početka godine do sad. Znači, 25 očeva su nam u zatvoru, a šta je 150 dece. Ta deca će da ožene vašu decu. Znači, trebam daleko, daleko, daleko ozbiljnije da pristupimo ovom problemu. Nije samo reč žrtva. Niko nije seo da definiše tu reč žrtva ili nasilje. Ja bih volila da se svi uključimo i svi da radimo mnogo ozbiljnije i da vidimo gde je, da rešimo problem i uzrok. Mi se stalno bavimo, na primjer, ja sam u sigurnoj kući dobila sve, i psihijatra, i psihologa. Pa, brate mili, nisam ja kriva što sam bila napadnuta. Ko da sam ja kriva što sam bila žrtva? Ne bave se sa krivcem, bave se sa žrtvom koja nije uopšte kriva. Kad mi tražimo pomoć, tu, na primjer, svako, institucije su nama jako dobre. Ali ko radi u tim institucijama? Da li to obavlja kako valja? Retko koji će da obavlja kako valja? Retko ko će da odradi posao kako valja? Da ne kaže, čekaj, možda će tri porodice, tri glave da uništi ako ne uradi posao kako valja. Ja kažem da moramo svi zajedno, ali daleko, daleko ozbiljnije, da nađemo rešenje. Specijalista psihijatrije u Domu zdravlja u Bogatiću, doktorka Milena Martinović, govorila je o vezi porodičnog nasilja sa alkoholizmom. Zato smo tu da danas popričamo o tome kako jedno loše pijenje i zavisnost od alkohola možemo da pretočimo u odgovorno pijenje, jer alkoholizam se ne dovodi u direktnu vezu sa nasiljem. Ima mnogo zavisnika od alkohola koji nisu nasilnici, i ima mnogo nasilnika koji nisu zavisni od alkohola. Mi smo ovih dana u Centru za socijalni rad pregledali prijave nasilja u porodici i složili smo se da od 160 prijava manje od trećine su vezane s alkoholizmom. Tako da ja zaista nisam tu da opravdavam alkoholizam. Alkoholizam je bolest zavisnosti. I sve ovo o čemu je govorio profesor, kada se još doda alkoholizam, to je kao dolivanje ulja na vatru. Onaj plamen koji bukti među bračnim partnerima, oni česti konfliktni odnosi, poremećena porodična situacija, disfunkcionalna porodica, ma kako mi to zvali, u jednom momentu može da plane i pretvori se u jedan požar koji teško oštećuje sve članove porodice. Porodica je sistem i mi se držimo te sistemske porodične terapije da porodica nije jednostavan zbir članova, pa svaki član za sebe i kako mu bude.
Nije tačno. Postoji interakcija među članovima porodice. Znači, porodica je daleko više nego skup članova, daleko više nego zbir članova. Porodica je jedan živi sistem u kojem svaki član utiče na drugoga člana i na ostale članove. Iako u jednom porodici imamo i partnere i decu, tu je svakodnevna dinamika vrlo izražena. Posebno kad se alkohol ubaci u taj sistem. Današnja tribina bavila se i svim vidovima zlostavljanja i zanemarivanja i vršnjačkim nasiljem. Na tu temu prisutnima se obratila Viktorija Sapunčić, učenica Srednje medicinske škole u Beogradu, a govorili su i Željka Ostojić, psiholog Udruženja žrtava nasilja HAIR, Stanko Sapunčić iz Međunarodnog centra za bezbednost iz Beograda i Ruža Popović, predsjednica humanitarne organizacije Humano srce Šapca. Svoju priču žrtve nasilja ispričala je Gizela Kekanj. Pre svega meni je trebalo previše hrabrosti da dođem ovde, zato što je prvo nasilje koje sam imala baš započeto ovde. Pre 10 godina, kad sam pukom slučajnosti stigla u Šabac, selo pored Šabca, ne znam tačno kako se zove, sam bila silovana sa nepunih 15 godina. 10 godina traje suđenje i još uvek nije gotovo. Čovek nije optužen. Koji je razlog tome? Sad ću otvoreno da kažem. Imaju dokaze, suđenje još uvek traje. I neće nikad ne biti optužen. Jedna osoba je nagovestila da ja pričam sa puno besa u sebi. Normalno da ću da pričam sa besom. Sa besom zato što taj neko nije optužen. Zato što ja se budim sa tim besom. Da sam ja uništena kao dete, a da on šeta i dalje slobodan. I da uništava verovatno i ostale. Ne znam ni odakle mi hrabrost da dođem ovde posle 10 godina. Na suđenje se ne pojavljujem, baš zato što sam dobila decu i ne želim da ugrozim svoju decu sa tim suđenjem. Ali institucija koja je trebala to da čuje je očito otišla i okrenula leđa, jer su upućeni u to. Institucije koje ne rade ništa i koje nisu stale na strani žrtava i ne pomažu žrtvama. A drugi razlog zašto sam ovde je zato što sam trpela nasilje od muža. Zato što je oteo mene i decu, izbio mi zube, nagnječenje glave. Imam dokaze, imam sve, ima papirološki, 7 vrsta povreda i on šeta slobodno. Za sve to imam dokaze. Ja ne pričam o kaznu. A institucije neka dokažu da rade nešto, a ne da okreću leđa žrtvama. Statistički podaci o prijavi nasilja ne pokazuju pravi broj žrtava, jer mnogi od njih ne prijavljuju nasilnike, već takvo ponašanje prećutkuju i trpe. Ustanove koje se prve susreću sa tim problemom u porodici su policija i bolnica. O postupanju u slučajevima porodičnog nasilja na skupu su danas govorili Nikola Beljac i Vujadin Vasić, načelnik policijske stanice Bogatić, kao i doktorka Radmila Jurišić, načelnik hitnog medicinskog prijema Doma zdravlja Bogatić. Teško je odrediti uzroke porodičnog nasilja, ali je njegov uticaj ogroman bez obzira na uzrast i pol žrtve. Na današnjoj tribini od svih učesnika čula se jasna poruka. Nijedan problem se ne rešava nasiljem, ali ako do njega dođe, o tome ne treba ćutati. Moje ime je Stanko Sukonić, ja sam pomoćni menadžer bezbednosti pri Međunarodnom centru za bezbednost. Jako je teška ova tema današnja, znate. Uopšte, kad govorimo o nasilju, to je jedna velika muka, pogotovo za onoga ko trpi nasilje. Ali isto tako velika muka danas nama koji moramo da govorimo o tome. A zašto moramo? Pa moramo!
Moramo, ako ne kažemo mi, ko će da kaže? Pitamo se šta radi policija, šta radi centar za socijalni rad, šta radi zdravstvene ustanove, šta radi institucije. A niko se ne pita da li znaju. Znaju nešto, ne znaju sve. A zašto ne znaju? Pa zato što se ćuti. Evo ja malo glasnije govorim da bi vam dočarao. Pa nemojte da ćutite ljudi, molim vas. Moramo pričati ako se ćuti, ako se ne govori, kao da se nije desilo. Ako ćutimo, ako zatvorimo oči, uši, ako ćutimo, ko da se nasilje nije dogodilo, ko da ga nema, ko da ne postoji. A onda će i dalje devojke kao što je Gizela, žene kao što je Hajrija, muškarci kao što sam ja, jer ja sam žrtva porodičnog nasilja, ja i moja deca, trpeti i dalje. I još mnogo dece, još mnogo žene, još mnogo devojaka. Zato moramo najglasnije što možemo govoriti o tome. Pa makar izašli na ulici i izgledali kao da pričamo sami sa sobom, ali što više budemo govorili, što pred većim brojem ljudi budemo govorili, više će ljudi nas čuje. Neće svi da nas čuju, ali će svakoga dana ako budemo po nešto rekli, imamo veće šanse da nas čuju. I centar socijalni rad, policija, i tužilaštvo, i institucije. Na kraju krajeva i mi kao ljudi možemo da uradimo nešto.